Gospodja, ajde kratko. A što? Nemete samo najviše pa levo. A gde su mušterije? Što, što? Nema mušterije trenutno. Što nema? Pa ne znamo, tišina nije. A, evo jedna mušterija. Ne to mušterija. Dobro jutro. Ništa, hvala. Kako ide posao? Ide nekako. A? Ide nekako. Ide nekako? A. Svaka čas. Bar radite nešto, ima neki koji ne rade ništa. Jeste. Jel' tako? Da, da. Što ste se sakrili? A gde da nađem Zorana? Samo pravo pa levo. Pravo pa levo. Je li ovo vaša prodavnica ili? Nije. Radite. Da. Zoran je odavde jedno 100 metra, 200 metra. Je li dobar predsjednik? A? Je li dobar predsjednik? Što se smijete? Za mene je dobar, za druge. Pa kako napreduje selo? Dobro. Je li ide nekako? Slabo. Nećete da pričate, dobro, vaše pravo. Koliko metara na tamo? Prodavnica, pa prođeš prvu krivinu desno. Prva krivina desno. Hvala lepo, gospođa. Živeli, da vas snimim baš lepo ovako vi. Je li ovo vaš pas? Nije. Kako se zove prodavnica? Hajde da vas reklamiramo malo. Samo nemoj molite da nas reklamiramo. Doviđenja. Hvala. Kako rekao ste, prva desno. Prva krivina desno. Da. Hvala.